Svi mi želimo da budemo srećni, da doživimo veliku ljubav u kojoj dajemo i primamo, da se zaljubimo, da ne patimo i da nas ne boli, da ne budemo prevareni i ostavljeni, već da ljubav i strast zauvek traju. Ali to baš nije uvek tako i zato u narednim minutima pričamo o tome kako da neispunjena ljubavna očekivanja koristimo da nama bude bolje. I tim povodom večera sa nama Snežana Prokić, trener za lični razvoj. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje te našla ponovo. Ponovo, kao što su i gledaoci navikli, družimo se svake druge subote i uvek pričamo o drugačijim temama i ovo je upravo tema koju su gledaoci želeli da čuju i tvoje i moje mišljenje. Eto, rekla sam kako da ta neispunjena ljubavna očekivanja koristimo da nama bude bolje. Hajde prvo gledaocima da kažemo šta to mi očekujemo od drugih, a šta drugi očekuju od nas. Prvo da kažemo šta su očekivanja. Da. Sam koren reči kaže da znači da nešto čekamo. Da li čekamo sebe ili čekamo nekog drugog. I mnogo je lepa izjava koja kaže ako si očaran, možeš da budeš i razočaran. I očekivati od sebe ili od nekog drugog, a ne izreći to što želimo, vrlo lako može da vodi u to da to što želimo ne dobijemo i to što nam treba ne dobijemo. Najčešće očekivanja koja sam u radu sa svojim klijentima i pričajući sa prijateljima i poznanicima došla, ono što najviše očekujemo od sebe to je da se odmah zaljubimo. Da odmah krenu leptirići, da nam se neko mnogo, mnogo svidi. A onda očekujemo da taj neko preko puta bude normalan. Očekujemo da nas ne izda, da nas ne prevari, da nas ništa ne boli i da ljubav traje zauvek. Da se oženimo ili da se udamo, da imamo decu i da budemo srećni do kraja života. To su naša očekivanja. A onda samim tim iz tih naših očekivanja proizilazi šta je ono što očekujemo od drugih. Očekujemo da sve ono što smo mi spremni da uradimo za tog nekoga, očekujemo da će on da uradi za nas. Znači, ako mi njega mnogo volimo, očekujemo da on nas voli. Ako se mi u njega zaljubimo, očekujemo da će i on da se zaljubi u nas. Ako mi njemu nešto činimo, očekujemo da nam kaže hvala, da nam bude zahvalan i da on nama učini nešto drugo. Očekujemo da ako smo sreli nekoga koji je u vezi ili koji je zauzet, da ako nam kaže da će da se razvede ili da prekine vezu, da to uradi odmah. I očekujemo da ako smo mi nekome verni, da i taj neko bude veran i očekujemo da sve ono što mi očekujemo od njega, po definiciji se očekuje da i on očekuje od nas. Tačno. Sad moram da te pitam, s obzirom na to da mnogi od nas su ili u vezi, ili u braku, bilo kakvom ljubavnom odnosu. Sad, i dosta očekujemo. Međutim, dešava se naravno da ta druga strana ne čuje naša i uopšte ne prepozna ta naša očekivanja. Da li možemo da se izdignemo iz toga i kako da situaciju preokrenemo u našu korist? Za početak mi iz različitih strahova i negativnih uverenja, strahova od toga da ako budemo rekli ono što nama treba i ono što očekujemo, da će taj neko da klisne i da se više neće ni pojaviti i onda ne izreknemo to. Znači, prvi savjet je ako vam nešto treba i ako nešto očekujete, možda ne na prvom, drugom sastanku, ali već posle nekog vremena recite šta je to što vi očekujete od njega. Da bi taj neko mogao da kaže da ja mogu da ispunim tvoje očekivanje ili da ja ne mogu da ispunim tvoje očekivanja. Ako možeš, prihvati ono što mogu i to je to. Znači, ako ne kažemo, vrlo lako je moguće da nam taj neko neće pročitati misli i da mogu da prođu godine, a da se to što mi očekujemo ne desi. Ali u trenutku kad saopštimo šta je to što nam treba i šta je to što mi očekujemo, imamo dva scenarija. Jedan, da će taj neko da nas čuje i da će da ispoštuje to što nama treba. I onda je to sasvim u redu i to je mnogo lepo. Ali može da se desi da stvarno kaže ja to ne mogu da ispunim. I onda samo je dovoljno proceniti samog sebe i reći da li mi je vezanost i ljubav za tog nekog jača od mojih potreba i od mojih očekivanja i ostati u toj vezi. Svestan da naša očekivanja nisu ispunjena, ali nema veze, dovoljna nam je ta ljubav i dovoljna nam je ta vezanost. Tako da je to onda sasvim okej. I onda, u slučaju da ta očekivanja nisu ispunjena naša, mi imamo dve mogućnosti. Jedna je da ostanemo u toj vezi takvoj kakva jeste, a drugo je da se izdignemo, da uzmemo sve ono što smo do tad naučili i da krenemo dalje. Sad moram da te pitam, zašto se dešava, eto i kada izađemo iz neke veze, bukvalno privučemo istu osobu, tačnije sa istim karakternim crtama? Zašto se to događa? Da li smo toliko ranjivi pa ćemo privući takvu ličnost ili je možda nešto dublje u pitanju?
Interesantno je to, vrlo često ljudi pričaju zašto se meni ponavljaju iste priče Da. i zašto privlačim potpuno iste karaktere. I što je najinteresantnije, Milena, to nisu samo isti karakteri u ljubavnim vezama, nego su i u poslovnim vezama i u prijateljstvima. Vrlo često nam se priče ponavljaju. Suština je u tome da mi od svojih predaka nasleđujemo neka sećanja o tužnim ljubavima, o neispunjenim ljubavima, neispunjenim očekivanjima, o prevarama, izdajama, bolovima, rastancima i sve ostalo. I zajedno sa svim tim našim sećanjima koje dobijamo u podsvesti od svojih predaka, dobijamo i neka naša lična sećanja. Po principu, mama i tata su nas ostavili kad smo bili mali kod bake i deke, znači negde smo bili ostavljeni. I dete podsvesno shvata da može da bude ostavljeno i dobija negativno uverenje koje kaže ja ne zaslužujem ljubav. I onda ono što se kaže šta zračiš, to i privlačiš, vrlo je lako moguće da dok ne osvestimo te strahove u sebi i dok ne osvestimo ta negativna uverenja i promenimo ih u pozitivna, da ćemo privlačiti te takve ljude. I recept je ili rešenje je u tome da osvestimo strahove i da ta svoja negativna uverenja pretvorimo u pozitivna. A jel postoje neke vežbice? Jer ja znam da ti u svom radu i sa klijentima voliš da upravo koristiš i da ih teraš na praktičan rad, što je jako dobro. Da li postoje te vežbice kako možemo da se sklonimo od te nemoći, da se pomirimo prosto sa tim i da krenemo dalje? Postoji puno vežbi i ja sam neke od njih dala u svojim prethodnim tekstovima, a našu svaku emisiju prati po jedan tekst i oni će moći da nađu linkove kako će te vežbice da urade. Ali ono što ću ja samo da ne pomenem iz čega se sastoje te vežbe. Za početak, to su vežbe opraštanja. I u našem razgovoru pre ovoga ti si me pitala koliko može da traje taj proces opraštanja i koliko može taj proces prevazilaženja neispunjenih očekivanja da traje. Ja kažem, može da se desi preko noći, a može da se desi da traje mesec dana u radu sa stručnjakom koji će to sve da uradi, a možda traje godinama i decenijama taj proces neopraštanja. Zašto? Zato što mi negde podsvesno mislimo da ako nismo oprostili tom nekome ko nas je povredio, znači sad mi možemo njega da povređujemo, a u stvari on odavno počeo svoj običan život, srećan je, možda je napravio i drugu porodicu, a mi i dalje hoćemo da mu se svetimo kroz to što mu nismo oprostili. Znači, prva vežba je vežba opraštanja. Drugo je vežba prihvatanja. Da prihvatimo da sve to što se do sada desilo u našem životu je jedino što je moglo da se desi. Jer da je moglo drugačije da se desi, desilo bi se. I ono što je najvažnija vežba i što hoću stvarno da podelim sa našim gledaocima, to je vežba da svega onoga što nam se desilo u životu i svega onoga što nam se desilo kroz negativne iskustva pronađemo sve ono što je pozitivno. Jer kad kod mene dođe osoba i kaže zamisli, on je takav, on je ovakav, on je ovakav, šta bih mu sve uradila? I ja kažem, a koliko ste godina proveli zajedno? Pa kaže, 10 godina, 15 godina, 20. I ja kažem, jer je sve vreme bio takav prema tebi? Jer se sve vreme tako ponašao? Pa kao nije. Zadnje što se desilo, to je promenilo sve. Ja kažem, hajde onda da se setimo svih dobrih stvari. Šta si ti od te osobe naučila? Šta si dobila? Ljubav, pažnju, strast, možda decu, materijalna bogatstva, sve ono što smo dobili, to je naša snaga koju možemo da prikupimo i da ponesemo sa sobom u nova iskustva, a s druge strane sve ono što je negativno, a što smo hteli da mu kažemo i što smo hteli da uradimo, da napravimo kao spisak stvari, tako da ako nam se desi sledeća situacija, da znamo šta tad nismo, a šta sad možemo da uradimo. Tako je. E sad, pored tih vežbica koje su jako interesantne i naravno gledaoci će moći da pogledaju i ceo tekst na tvom sajtu, Ljubi život, je li tako? E sad, mene zanima, u radu sa klijentima, kada dođu sa ovim problemom, šta im savjetuješ? Ono što mi prvo uradimo, i to je nekoliko razgovora u toku 3, 4, 5 nedelja, je da pronađemo tačno one uzroke koji su doveli do naših ličnih strahova i do negativnih uverenja. I kada iscelimo te uzroke koji su se sigurno desili negde u prošlosti, onda krećemo da vidimo šta možemo dalje i prvi savjet je prihvatite da se to sve izdešavalo. Nemojte da žalite za prethodnim vremenima i nemojte da živite u prethodnim vremenima, nego uzmite svoju snagu i krenite dalje bez straha i bez negativnih uverenja, nego spremni za nove ljubavi i za nove izazove. Divno, da, lep savjet. Lepo ih savjetuješ. E sad, da li upravo ta očekivanja koja nisu ispunjena predstavljaju kočnicu za dalje? Da li ulazimo u bilo koju drugu
vezu sa strahom, bojazan da će se to ponovo izdešavati. Kako da se nosimo uopšte sa tim? Mnogo ti hvala što si ovo postavila. Iz prostog razloga što ljudi kažu, ali ako se meni jednom desilo, znači da će da mi se desi drugi put. Ako mi se 2 puta desilo, tek sam onda siguran da će to ponovo da mi se ponovi. Naš ljudski mozak je napravljen tako da sva svoja sećanja pravi po sličnostima, što znači ako smo ikad bili povređeni, ikad bili ostavljeni, ikad nas nešto bolelo, mi imamo strah da će to da se ponovi. I gde je tu recept? Shvatiti da je to sastavni deo našeg uma. Da je strah nešto što je sastavni deo našeg života ovde na planeti Zemlji. Ali to ne znači da nas taj strah treba da blokira i da nas zamrzne, već samo znači da treba sa njim da se suočimo i da krenemo u život, znači da ne sedimo kod kuće i da čekamo da se taj strah ostvari, već da krenemo u život i da idemo ka novim avanturama. I onda kad krenemo ka novim avanturama, mnogo je veća verovatnoća da će neke lepe stvari da se dese. Znači, kočnice postoje, strahovi postoje, negativne uverenja postoje, ali mi treba da idemo u život uprkos tome. Tako je. Da li to znači da treba da smanjimo kriterijume, da se prepustimo i da samo razmišljamo o tome biće šta treba da bude, je li tako? Znači, što se kriterijuma tiče, naši kriterijumi su jako visoki, naročito posle svih bajki koje smo čitali kad smo bili mali, pa onda još hollywoodski filmovi gde su prelepi, prepametni glumci, bogati glumci, žene prelepim, prepametnim ženama. Znači, negdje naše kriterijuma fizičkog izgleda i očekivanja u materijalnom smislu su jako visoki. I onda kad izađemo na sastanak sa nekim koji je običan, mi onda procenjujemo i fizički izgled i to da li je neko duhovi, da li je nama prijatno i sve ostalo. I vrlo lako se desi da čak možda ni ne odemo na taj prvi sastanak jer pogledamo fotografiju i kažemo ma ovo nije moj tip. A suština je u tome da kad izađemo na sastanak da vidimo šta je i da slušamo tu osobu i da vidimo šta je u toj osobi lepo i da vidimo da li nam je prijatno. Znači, moj savjet bi bio izađite onoliko puta sa nekom osobom koliko vam je prijatno u njenom društvu. To ne znači da će da bude super zabavno, da je ta osoba super harizmatična, super zgodna, super lepa, ali da je vama prijatno. I posle par izlazaka može da se desi da vam se svidi, a drugo upoznavajući ga u nekim drugim okvirima, a ne u trenutku kad smo nervozni na prvom sastanku pa smo pod pritiskom, nego znači kroz druženje sa prijateljima, kroz izlazak u bioskop, šetnju, igru sa decom, igru sa životinjama, možemo da shvatimo da nam se ta osoba sviđa. I možda nam se ne svidi u onom smislu da budemo partneri, ali sigurno dobijamo dobrog prijatelja. Tako da, znači, ne treba smanjivati kriterijum, treba samo dati priliku drugoj osobi. A što se očekivanja tiče, mi ćemo očekivanje uvek imati. I ja ne znam ni jednu osobu koja nema očekivanja. Tako da to je na nama. Jeste, to si upravo. Sad, eto, jedan savjet za sve nas koji smo imali ili da znamo, i ako nam se dese ta loša iskustva, kako da nastavimo da uživamo u životu? Za početak prihvatiti ono što se već desilo, a onda raditi na sebi i otkriti šta je to što mi volimo da radimo sami sebi i otkriti šta znači voleti sebe. Kad me pitaju šta znači voleti sebe, ja uvek kažem to nije uopšte apstraktni pojam. To samo znači činiti sebi sve one lepe stvari koje možemo da učinimo. To je ples, to je igranje, to je lepa hrana, druženje sa prijateljima, lepo piće, sve ono što nas raduje. Znači to znači voleti sebe. A onda kada izađemo sa tim nekim, treba ga slušati. Treba mu se osmehivati, dati mu podršku da može da pokaže najbolju verziju sebe na isti način kako ćemo mi da pokažemo najbolju verziju sebe. I onda, znači, ne reći svoje očekivanje odmah na prvom sastanku, jer to može da odbije čoveka, nego pustiti da vidimo koliko možemo da se upoznamo. I činiti svim ljudima oko sebe zato što želimo da im činimo, a ne zato što očekujemo da nam kažu hvala. Još jedna stvar je ne zvocati. Što je teško. Žene su u principu takve da stvarno vole da kažu uradi to, uradi to, uradi to, pa onda sljedećeg dana uradi to, uradi to, uradi to. Znači, suština je reći jednom i onda u slučaju da ta osoba ne može ili ne želi da uradi, raspodeliti te poslove na nekog drugog. I znači, verovati da taj neko ne može da se promeni zato što ne može da se promeni i ne pokušavati godine truda i energije da bi se taj neko promenio. Znači, prihvatiti osobu takvu kakva jeste i ne pokušavajući da ga promeni.
I ono što je možda najvažnije za pred kraj, jako je potrebno da shvatimo da ako nam se ikad u životu desila fatalna ljubav, ako smo se super zaljubili i ta ljubav iz nekog razloga nije mogla da se produži, jako je važno shvatiti da postoji još divnih 3,5 milijarde ljudi na ovom svetu koji možda neće biti fatalni, ali će ta ljubav biti nežna, dobra, neko na koga možemo da se oslonimo i u koga možemo da budemo sigurni. Tako je, divno si to rekli. Ja se mnogo radujem što su gledalci želeli da pričamo o ovoj temi. Puno toga ima još da se kaže, ali eto, ja bih voljela za kraj da nam ispričaš nešto što uvek kažeš i svojim klijentima i prijateljima kada je reč o očekivanjima. Kad budemo imali 80 godina, šta ćemo se zapitati i o čemu ćemo misliti? Moja prababka, iako nije znala kakva su naučna istraživanja posle napravljena, ona je moje mami rekla: kad budeš razmišljala da li treba poći dalje, da li treba nešto uraditi iz straha ili iz stida, kaže, ti zamisli da imaš 80 godina. Jer sa 80 godina jedino ono čega nam je žao što smo uradili ili što nismo uradili nisu sve pogrešne odluke koje smo doneli i greške koje smo napravili, već samo ono što iz stida i srama nismo izgovorili ili iz straha da ćemo biti unapred ostavljeni pre nego što smo rekli da nekoga volimo. Znači, savjet je uradite ono što biste uradili da imate 80 godina i da se kraj života približava. Volite. Tako je. I recite da nekoga volite, to nije ništa strašno, treba reći svoje osjećanja. I ja se nadam da ćemo u sljedećoj emisiji upravo pričati o toj temi, zašto se plašimo da iskažemo svoje osjećanje, da kažemo nekome da ga volimo. Snežo, hvala ti puno što si večeras bila sa nami. Eto, još jednom pozivamo gledalce da nam pišu i na tvom, Facebook profilu i na stranici Art magazina. Ti ćeš još jednom reći sajt? www.ljubiživot.rs. Tako je, i družimo se za 2 nedelje. Hvala ti puno. Hvala tebi.